Šta je? Tek sam posle saznao da nije dozvoljeno ovako doći u policijsku stanicu. Šta je ti sa tim dvojletom, ludako? Kražim ga. To bi otišli, znaš šta to znači. Ja sam ponadala u trojicu deta. Zato ja želim bijelo-sivu mačku. Morad mi se slaže mačka sa obijem da bude. Boli me briga za obija. Dobrodošli u moj novi video. Danas dan mi kreće ne baš tako slavno. Žena mi je napravila da jedem i evo gdje sam završio. Ne bih poželao ni najgorem neprijatelju da pojedete makarone koja nas spremila. Završavam ovdje u WC-u ubrzo. Krećem u policiju. Oh my god! Opet, po koji put? Jer naravno, nije fake, razumeš? Ja sam taj lik. Privode me svaki drugi dan. Previše sam ozbiljna glava postao. Nisam bezbedan po društvu. Tako da, moram da odem u policiju da dam izjavu. Zašto izjavu? Zato što završena je provera za karijeru. Policijska, znači nije kriminalan auto. Čud! Onda je poslata karijera na crvenu da se odradi crvenska provera za isti taj auto. A ja sam trebao da dam izjavu, salam, da kažem da, ja sam ga vozio po tom i tom ugovoru. On nije korišćen za ubistvo, da li će Lambo biti iskorišćen za ubistvo? Ne znam, ostanite s nama da vidite do kraja. Jesi ti vidjela što se meni desilo u WC-u? Dupe mi gorelo zbog ovih tvojih splačina. Pogledaj to! Ovo sam morao da jedem, šta je to? Hoćeš li... Više ti neću napravi da jedem. Ma kad ti planiraš da naučiš da kuvaš nešto konkretno? Molim te mi reci. Konkretno je meso, pasta, tu imaš sos. Što ti hoćeš da jedeš? Školjke da ti pravim. Školjke da ti pravim. Kakav slatki, stvarno ono nezamenljiva je. Ali ako ima neka devojka koja zna kuva Instagram ad baka prasa. Što me gađaš? Pitu ti materija, sad ću te raznes... A, kao za content. Ajde, pogodi kameru. Zove ti potres mozga. Institucije ste dobro! Znači, od toga je mi institucije si naša! Hrtrš! Ne možeš niku instituciju da dira. Ti misliš da ćeš protiv nas nešto? Pa mi si dobio boli k***a za tebe. Inače, Anja danas snima prvi vlog. Preuzbuđen sam da vidim kako će ispadne. Mislim da će bude živo sranje. Ali, prvi je vlog, tako da podržite kad izađe. Ostavit ću link u opisu za njen kanal. A zato ću, kako će tvoji fanove se zove? Jesi razmišljala o tome? Ja sam poznao da budu aninatori. Aninatori? Ne sviđam se. To kao radijatori neki. What the f***? Šta radiš, Tanja? No ne znam kako bi mogli da se zove njeni fan. Ne znam. Si s***ši jer imaš male s***ce. Neću. Neću. Moje? To se tvoji onda ne zovu kurčići jer imaš mali k***ac. Sveti je, daj mi ove... Vrati mi moje mekar jasno. Evo ti mekar jasno, sveti je. Babi, jer se tvoji padaju zovu kurčići jer ti je mali k***. Leče komplekse na psu. Ova me isproziva, ja dođem psa nalepim. Ja, izjavi, niši ti kriviš to ona kuća. Babi, sedi. Je moguće da je toliko glup pas? Znači, potpuno rasterećen letnji styling za ovu posetu. Tek sam posle saznao da nije dozvoljeno ovako doći u policijsku stanicu, ali danas se će me pustiti. Znači, ja sam došao dao izjavu, smatra nisam u carinskom prekršaju, bla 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 bla. On sad ide na carinu, sad će na carinu da se pridruži karijeri, da bi ustanovili da li je Urus Lambo u carinskom prekršaju. Nadam se da će uskoro vratiti kola, ali ono kako vreme prolazi, sve se manje nadam. Jer je ga druže, 3 mjeseca ne vozim auto, plaća, 2 automobila i plaća i više u sve. I evo me, upravo sam pokupio meni jednu vrlo dragu osobu koju mnogo dugo nisam video. To mi je brat po trećem muđenom kolenu.
Evo dva ljotka, brate, koliko si dugo? Stani bre, kola, ćeš da poginem. Jesi debel, ali ne možeš da ublažiš udarac automobila. Ne može mi autobus. Elen, stižemo opet u Babarogo, ovde svakodnevno mi jedemo jer imamo mnogo para. Ah, piletinu za gospodina u treningu. Piletina za gospodina u treningu. Stekarina za... Ja postim. I gospodin jede pljeskavicu. Pljeskavica za gospodina... daleko, daleko, daleko od treninga. Morao sam opet da upalim, brate. Znate kakav je stek. Premium. Koliko je dobro imati para. Kako je dobro kad imaš lambo. Šta treba znači? Ništa, kako je dobro kad imaš lampu. Pa da, pa jesu. Jesu, ja sam imao druga koji je volant. I ja sam imao druga. Nismo više druga. Imao i prvi. Ne mogu da, zove me na ručak, onda me maltretira. Preveće mi džigeriki u ložnji, vozi po majmun, onda se ne da jedem, onda mi kaže neke loše vesti. Či strašno. Inače, želeo bih samo da se zahvalim Opo Ljermontovo što su me pustili da uđem u ovom letnjem izdanju. Ušao sam i oni mi gledaju kao mentola. Je li mislite da sam ja nekoga u lambu? Ne, brate. Ne mislim ni ja, ne mislim ni oni, ali što im je trebalo toliko da provere vozilo? Ne znam. Ali eto, provere gotova i sad je sve pet. Ljudi, kakav dan, fenomenalan, neverovatan, ali još mu nije kraj, još se radi. Pogledajte ovo, molim vas. Gledajte ovo, brate. Prikucao sam omišku obiska. E ti je dobro, bubo. E ti je dobro ova glava koju sam prikucao. Gledaj, čoda, tvoja reakcija, ali ja, možeš. Ajde, ajde. Ja da obišu. Ja da obišu, ja umro. Sliži te poljubim. Institucija, upravo ste poljubili moju ribu. Ovi otišli. Znaš šta to znači. Sad smo sami. Ja se ponadala u trojicu deta. Molim! Čutaću! Ljudi, šaleo sam se, oprema subota u 9. Ne zaboravite svi! Šta radiš ti sa tim dvojletom, ludako? Tražim ga. Šta tražiš? Pa šta misliš što znaš? Ne vidim ga ni pomoć od dvogleda. Bože me sad čove. Uhuhu, gle, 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 gle. Skup, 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 skup. Hoćemo li da radimo car tour ovog automobila? GT63S. I možda ovog automobila. GTR. Gledajte ovu spoilerčinu. Na ovome se jede burek, batana. Lajkujte ako hoćete da vidite to. I spremite da subota 9 izlazi jer sve je, kao što sam rekao, kup. Ljudi, ja ne znam kako više da vam kažem da imam stvarno previše para. U ovom restoranu je prosječni račun 500 €. Ja bi samo da te oči pamtim. Evo ga moj brat, Džala. Brate, ošišao si ti se izgledaš kao su te tukli, brate. Koju opkladu si izgubio, molim te mi reci. Spremite se za noćne more. Bu! Alja bez šmike! Helen, ljubavi, sada ćemo da gledamo macu koju ćemo da kupimo. Ozbiljno. Ne znam kad ćemo uzeti i kad stiže, ali sada prilike ćemo da biramo. Inače, zašto uzimamo ošte mačku? Isključivo iz moje ljubavi prema ovoj osobi ovdje, zato što je ona kukala što sam ja uzeo obija i to je bio pakao što sam ja uzeo psa. Te se, te piša. Pakao je još uvijek. Jer još uvijek serija piša psa. Zavolelo si ga je. Te. Da li vi koji imate pse, pola godine mi imamo psa i on još uvijek piški kaki po stanu. Glasa. Pa istina je. Kaki kod drugih ljudi, kod nas ne. Istina je, probudimo se ujutru, kad... probudimo se ujutru, on kaki ono u kaki. Kad je to bilo zadnje, prije mjesec dana? Prije par, ne, šta, se... ne laže, koliko ga pravdaš, prije par. U, jedna lažljiva je... Danas se... piški u stanu, juče piški u stanu. Zato što ga izvodimo jednom u 7 sati, jer ne, ova neće da ga izvede. 3 do 4 puta ga izvede. Ne. Nemoj, pa nemoj, ja sam uvijek htjela, imam bijelu macu kući, imam sivu. I onda mi je bila želja da mi treća maca bude bijelo-siva, zato ja želim... Ali joj, kako je blentao? Zato ja želim bijelo-sivu macu. A boli mene k***o da ti hoćeš briga, ja neću, mora da mi se slaže mačka s obijan da bude. Boli me briga za obija. Ej, kako ti je? Ej, kako ti je? Vini ga! Vini ga! E, ovo ga
ovako, hoću Black British Cat with Orange Stock. Ne, kako je mučno! Ovo je Anja kad se probudi. Isto. Vidi ova kakva je. Kole, kako lepo mačka. Ne sprdaj. Ovaku mačku. Dobio sam upit, da li hoćeš da bude sterilisana? Hoću malo mačka, neću odrasla. 4 mjeseca se preuzimaju. Tri ženke, a 4 muškarci ili obrnuto. 3-4 mjeseca. I već tad mogu biti kastrirani. Sterilisani, da. Ne, sterilišu se ženke, a kastriraju se muškarci. Da, recimo. Pa hoću, mora se kastrirati. Dogovoreno, osjeći ćemo mu da ne može da je obija. Da, ako uzmeš nekastriranu mačku, zavisi obi, više plaćaš. Zavisi obi i mačka naprave dete. Na što bi to ličilo? Na tebe. Jeho tim. Vidi kako je, ima kristalno plave oči, gledaj kako se plave oči. Meni je ova iskreno... Brate, ludilo. Glasite u komentarima šta vi mislite. Mi idemo da vodimo ljubav, a vi lajkujte video ako se... Ne, pa ne baš rekao, gledaj na što ličiš, ono, može samo ako ugasimo sve to bude mrkli mrak. A dobro, slatko si moram priznati. A lajkujte video ako se svidao, a i ako nije, subscribeujte se, postavite član unuka. Najjače institucije, uuuu, na Balkanu, a mi se idemo u sljedećem klipu. Ćao. Ćao.